Ovdje su po sedmi put se skupili u Pirotu oni koji se bave regionalnim razvojem i prekograničnom saradnjom, naučnici, naučni radnici i profesori fakulteta. Veoma smo zadovoljni da održivost je konferencija pokazala. Sedam zemalja su ovdje dale svoje radove i danas će biti tokom celog dana pod Zoom platforma i uživo delimično prenešena sva iskustva i naučna misao što se tiče regionalnog razvoja. Akademik je malo pre rekao da treba podvući crtu, ja se slažem s tim, mi treba da napravimo analizu svih onih radova, da oni donesu nešto konkretno u svemu tome, ne samo da budu radovi koji služe za akademsku zajednicu. Ja se nadam da ćemo puno toga dobro vidjeti danas i želim vam sreću konferenciju.